Sjajnom igrom i pobedom protiv Novosadskog stara košarkaši Pirot oduševili su svoje navijače i sačuvali šanse za najviši plasman. Vremena za slavlje nisu imali, jer ih već sutra očekuje novi izazov. I to kakav? Gostuju u Kragujevcu, lideru play-offa Radničkom. Domaćin je favorit, ali košarkaški klub Pirot nema šta da izgubi u ovom susretu. Mladi Vuk Vasić, koji iz utakmice u utakmicu igra sve bolje, veruje da mogu da iznenade favorita. Mi smo se spremali cele nedelje za taj Kragujevac. Mi znamo da su oni favoriti u sutrašnjem meču, ali to ne mora ništa da znači. Mi smo se spremali i idemo na pobedu sutra u Kragujevcu. Kako do pobede? Šta kaže trener? Gde su njihove mane, ako ih ima? Pa ima ih. Imaju par igrača koji imaju malo slabiji procenat šuta za 3 poena. Dogovorili smo se da taj šut puštamo, pa vidjet ćemo ako. Ako ne pogode, velika šansa je da ćemo da pobedimo utakmicu. Trener Milovanović dobro zna kakav protivnik čeka njegove pulene. Ipak veruje da mogu da pobede velikog rivala. Mi se, kao što smo već i u nekoj prethodnoj najavi rekli, radujemo o narednim utakmicama. Svaka je jedna od druge jača. Igramo protiv jako kvalitetnih ekipa. Sutra Radnički u Kragujevcu, ekipa sa puno i tradicije i kvaliteta i ulaganja u ovoj sezoni, kao što i vi znate, oni su prvi na tabeli. Ja ih i lično jako dobro poznajem, a i ekipa je upoznata, imamo i bivšeg igrača od prošle sezone, našeg Dimovskog koji igra za njih, puno igrača koje sam i ja trenirao ranije, tako da poznajemo se, oni su već jednom nogom prošli u viši rang. Imaju dve utakmice sa nama, mi ćemo se potruditi da damo svoj maksimum, da pokušamo, da pariramo, da vidimo i mi gde smo, na kom nivou, možemo da odigramo dobro. Utakmica trećeg kola do igravanja za plasman u Košarkašku ligu Srbije, Radnički košarkaški klub Pirot igra se sutra u Kragujevcu u hali Jezero od 16 sati.